se vidim sa njom. Nema šanse, nisi opet ništa vežbala. Imam vremena, posleću. Ne može, opet će me zvati nastavak da se žali. A mama, već sam se dogovorila sa njom, moram da idem. Majo, lepo ti kažem da ne može. A mama, molim te. Prestani. A mama... Ne može. Dobro, onda više neću da idem u muzičku i neću da vežbam. Dobro, ajde, ali brzo se vratite sa odnosno ljudi. Mama, treba mi nov telefon, sramota me više ovaj krš da nosi. Ne može sad tanke, smo s parama ovaj mjesec. Uvek smo tanke s parama, ali meni treba nov telefon. Nemoj da me opterećuješ, nema šanse. Ali mama, svi imaju bolje telefone od mene. Ne može bre, nemam para. Ti mene uopšte ne voliš, da te je Stefan pitao, odmah bi mu kupila. Nije tačno da te ne volim, šta pričaš? Ali mama, evo obećavam, vežbaću violinu i čak ću i bas ključ naučiti, bit ću odlična. Dobro, ako budeš odlična i naučiš bas ključ, da me onaj ludi nastavnik solfeđa više nam to reći. To bit ćeš kamer. Je, mama, super si. Pre svega, hvala vam na pozivu. Evo, drago mi je da sam ovdje u Šidu u okviru ovoga festivala. I posebno moram da kažem da sam prijatno iznenađen ovim početkom. Ovo je, ja ne znam, ne bi ja bolje napisao ovaj scenarijo. Taman jako dobro je prikazano upravo ono što se danas dešava. Dakle, vidite, danas se dešava nešto što je nezamislivo našim roditeljima ili, ajde kažem, našim, pošto ovdima dosta mlađe, našim babama i dedama. Znači, tako nešto, pogađanje sa decom ili to da vama treba neko da vam kaže kako možete da kažete detetu ne, oni bi se ogranuli. Dakle, ranije u onoj našoj patrijarhalnoj kulturi, gde se poštovala tradicija, poštovali se stariji, pogotovo, jel ne znam, autoritet roditelja, reč roditelja je tu bio zakon. Ako roditelj kaže ne, nema tu više nikakve rasprave objašnjavanja ili pokušaja da se izmeni stav roditelja. Međutim, očigledno je da je to sada ipak jedna prošlost i da se mi danas suočavamo sa nečim sasvim drugačijim. Dakle, da podsjetim samo, recimo, vi ste ranije imali da je roditelj prosto autoritet za dete i on je naravno taj autoritet iskazivao na onaj način kako je i sam bio vaspitavan. Ovdje su bile česte i one fizičke kazne, što naravno ne mislim da je nešto za pohvalu i dobro, ali su bile sasvim jasno postavljeni neki standardi, neke norme. A inače o tome koliko i kakav je odnos bio prema ovom vaspitanju, kao što mi danas imamo to ono krajnje popustljivo vaspitanje ili, kako kažu, liberalno vaspitanje, blago vaspitanje, to se u narodu smatralo da je, onako prezirao se govorio, to je gospodsko vaspitanje, ali to nije. I za njih je to bio jedna velika glupost. Znači, smatralo se da je dete prosto po svojoj prirodi nerazumno, da je ono nestašno, da je ono nevaljalo, dakle sve nekulturno, necivilizovano i tako dalje, nemoralno, i da bi ono sad postalo zaista moralno, razumno, dobro, a po tim dobrom se podrazumevalo poslušno, ono se vaspitavalo pre svega kažnjavanje, na koje vaspitanje je bilo, tako reći, izjednačeno sa kažnjavanje i smatralo se da jedino tako dete možemo da prosto doteramo u red i da od njega napravimo čoveka, jel kako se to govorilo. Tako da evo o tome govore i neke poslovice, a vidite, poslovice uvek otkrivaju ono tradicionalno jedno jako uvreženo mišljenje
zbog to uopšte prihvaćeno. Govorilo se, dete mnogo milovano, nikda dobro odgojeno. A sad, zamislite koliko je bila, koliko je bilo uverenje u moć batine. U tome imate čitavo mnoštvo poslovica koje vratno ova deca nikad nisu ni čula. Ja? Kaže, dete nebijeno, slabo odgojeno. Ko nije tučen, nije naučen. Deca od batine rastu. Uz palicu i medved igra. Batina iz raja izašla, to je ono čuveno. Ljeskova mast je čudotvorna. A šta mislite zašto? Znate zašto? Znate šta je ljeskova? Šibaš. Tako da pravi čuda. Dobro. I sad vidite, danas, kažem, stvari se radikalno menjaju i prosto imate jedno krajnje popustljivo vaspitanje, dakle, detetu gotovo da nema nikakvih ograničenja i gotovo svaka želja im se ispunjava. Međutim, vidite šta kaže jedan pisac. Da li znate najsigurniji način kako da unesrećite dete? Naviknete ga da mu ispunjavate svaku želju. Njegovi zahtevi će neprestano da rastu. Prije ili kasnije vaša ograničenost će vas primorati da mu ponešto uskratite. A to odbijanje na koje dete nije naviknuto, za njega će biti daleko veća muka nego samo nedostajanje stvari koje traži. Šta mislite ko je ovo napisao i kada? To je Jean-Jacques Rousseau, 18. vek. Jer zaista, ako vi hoćete deci da ispunjavate svaku želju, to je najkraći put do pakla. Nema ništa gore nego ako mislite da možete tako da decu da vaspitavate. I sad vidite, šta je danas problem? Dakle, mnogi roditelji su bili vaspitavani, ne baš u onom tipičnom patriarhalnom stilu, ali njihovi roditelji svakako jesu, mislim, ove današnje roditelje mlađe. I onda sad na jedan puta imate jednu prosto krizu modela vaspitanja. Kako da vaspitavate? Ono starije koje se možda ja prikazujem malo grubo, jel? Ono više prosto ne ide, ne radi, ne valja, ne može se tako. S druge strane, nemate neki sasvim izgrađen sistem vaspitanja koji bi bio opšte prihvatljiv. I šta se dešava? Danas su roditelji prosto zbunjeni. Naravno, kad kažem roditelji danas, mislim na većinu. Ja sam siguran da i među vama ima sigurno oni koji prosto znaju šta hoće, kako hoće i nemaju možda tih dilema i problema. Ali ako pogledate malo oko sebe, vidite da je jedan veliki deo roditelja nije siguran šta da radi. Niti mu pomaže tu mnogo tradicija, jer šta sad, od toga to ne može da preuzme tako kako je. Nema nekih novih, da kažem, autoriteta opšte prihvaćenih. I onda tu se sada, takođe, pazite, još nešto je bitno. Nekada su roditelji dosta se pouzdali u sami sebi, u svoju neku intuiciju. Jel? Danas više tu nisu sigurni i tu sad imate gomilu nekih eksperata ili nazovi eksperata koji se umeću i koji vam nude kao na pijaci, različite modele vaspitanja, različite teorije i tako dalje, i prosto vas ubeđuju da vi niste sposobni da podižete decu, da je to jedan krajnje ozbiljan zahtevan posao, što je naravno tačno, ali da otprilike vi morate da sledite tačno njihova neka uputstva. Ali šta je sad tu problem? I te ponude eksperata se menjaju. Znači, tu imate one mode, kao što imate mode u haljinama, šeširima, tako imate i tu. Recimo, imate istraživanja
koja pokazuju na osnovu analize sadržaja priručnika za vaspitanje dece, negde 20. i 30. godina 20. veka, kada je bio dominantan jedan pravac behaviorizam u psihologiji, tu se govorilo da je dete malo jedno opasno čudovište koje može da vas prosto zaskoči i da morate da vodite računa, da mora da bude apsolutna disciplina kada dete, kada da se doji, kada se presvlači, kada ide na spavanje i da se to apsolutno tako drže toga, da ma koliko dete noću plakalo, ne smete da idete da ga uzmete i tako dalje. Znači jedna krajnje stroga disciplina i jedno poimanje da je dete eto jedno opasno čudovište koje gleda da nekako savlada roditelja. A onda se priča, onda se u prilike 30. i 40. godina 20. veka potpuno menja. I sad imate da ne smete nikako dete da osujetite, da ga frustrirate, jer za Boga svaka ta frustracija dovodi do trauma, dete će da bude ozlijeđeno. Tu su se naravno sasvim pogrešno pozivali na psihoanalizu, jer Freud nikada nije tvrdio da dete ne smemo nikako da ometamo ispunjenju želja, naprotiv, to je potpuno pogrešno sa stanovišta psihoanalize. Ali kažem, potpuno se izmenila slika. Onda opet imate od 60. godina, recimo, dominacija takozvane humanističke psihologije, tu su Maslow, Alport i drugi koji sad opet vide dete kao jedno izuzetno plemenito dobro stvorenje kojome samo treba ljubav, briga, a ono će eto samo od sebe da raste, da se razvija, da se samo aktualizuje. I onda na osnovu toga i nastaje onaj pokret samerhije. Verovatno ste čuli za to. To jedno vreme bila velika moda. I onda, od otprilike kraja prošlog veka pa i danas, sve više imamo u suštini jedno vaspitanje koje potpuno insistira na dečijim pravima, što naravno niko pametno neće da ospori, deci imaju svoje pravo, ali tu se sada prosto izjednačavaju roditelji i deca i maltene treba da budu u nekom partnerskom ili prijateljskom odnosu, ali pazite, taj odnos po prirodi stvari, ne iz neke ideologije, jeste asimetričan i ne može nikako da roditelj bude, prijatelj, drug detetu. Roditelj ima svoje obaveze, roditelj ima svoju odgovornost i naravno mora da se drži toga. Jedan danski psihoterapeut, to je Jesper Juhl, upravo govori o tome da je neophodno zapravo da se detetu kaže ne. Naravno, ne da bi mu se nametala naša volja i tako dalje, nego upravo zato što je neophodno da dete nauči da ne može sve da ima, ne može sve da ima odmah, a s druge strane, roditelj treba da nauči da može da kaže mirno ne, a da pritom nema neko osjećanje krivice, griže savesti i tako dalje, da misli šta je sada detetu učinio i tako dalje. Zašto? Zato što danas su roditelji i suviše spremni da olako detetu kažu da. I to za sve, šta god da ih pita, šta god da ih traži, roditelj će kazati da i to misliće da time iskazuje svoju ljubav, nežnost prema deci, svoju brigu o deci. Međutim, to zaista nije briga. To je u suštini jedna popustljiva pedagogija koja je nametnuta roditeljima i to po osnovu, to je deo te ideologije potrošačkog društva. Naravno, ovim velikim kompanijama bilo da su to kompanije od deca, obuća, za decu, igračke, imaju interesu da se to što više prodaje.
i Coca-Cola i ne znam šta. Onda oni u stvari nameću to da vi detetu samo treba da ispunjavate te želje i to jeste malo licemerno i to jeste u suštini ići linijom manjeg otpora. Znači umjesto da se detetu kaže ovo ne može, onda mu se na neki način time se i kupuje ljubav deteta. Jel? Pazite, danas su mnogi roditelji suviše zauzeti, nemaju dovoljno vremena za decu, e onda kad, eto, navale, kao što smo ovdje lepo videli, treba mi mobil, patike ili ne znam, za ove čokolada ili da ide, ne znam, McDonald's, onda roditelj jednostavno, ajde, evo ti pare, idi i ja sam rešio problem. Ali zapravo time nikako nije rešio problem, jer zapravo odgovornost i zadatak roditelja jeste da nauče decu da oni mogu da zapravo nauče da ne mogu da slede samo onaj princip zadovoljstva. A taj princip zadovoljstva to je da ja hoću da mi se ispune želje i to hoću sad, hoću ovo, hoću sve. To je nemoguće, znači to prosto realnost to ne dopušta i deca moraju da pređu. Naravno, roditelj je tu da mu pomogne, da strpljivo, postepeno prelazi na princip realnosti. Princip realnosti ne da će se mi odričemo od zadovoljstva i ispunjavanja želja, ne. Ali ne možemo neke želje ispuniti odmah. Znači, moramo da naučimo da odložimo. Ili ne možemo da u potpunosti sve ono što bismo hteli zadovoljimo. Nego ćemo deliti, evo, pa ćemo kasnije nešto drugo. Vidite, istraživanja pokazuju, to su rađene zanimljivi eksperimenti, da recimo detetu daju, na primjer, 5 bombona. Ako pojede jednu bombonu, pa sačeka, ne znam, 2 sata, on će dobiti, ne znam, još recimo 2. Ako pojede odmah sve, više neće dobiti. Ako sačeka još, ne znam, ja sutradan, dobit će još 5, jel? Plus ono što već ima. I onda su pratili decu. Ta deca koja su uspevala, znači, da odlože kasnije u životu, prosto su bila i mnogo više samopouzdana, imala su mnogo bolju samokontrolu, jer tako se uči to, jel? Znači, oni su tu, evo, kroz tu situaciju uvežbali da mogu svoju volju da koriste za svoju dobrobit, jel? A onaj ko je impulsivan, ko hoće odmah, naravno, taj će loše proći u životu. E sad vidite, gde sve roditelji greše u tome kada nešto zabranjuju, kada treba da kažu ne. Vidite, recimo, roditelji već greše u tome kad postave pitanje i kažu detetu šta hoćeš da ti kupim od igračaka. Ako ga pitate šta hoćeš, jel? Onda on može kaže hoću ovo. Jer to podrazumeva da napred da ja ću ti sve kupiti. Ne, mnogo je bolje pitanje šta bi ti volao? Šta bi volao? A onda on izrazi svoju i ona svoju želju, a onda roditelj može da kaže u redu, ovo to možemo, to, za to ima novca, ovo ne možemo, ili ovo je u redu, ovo je dobro, ovo nije dobro, i naravno u skladu s uzrastom deteta se objasni zašto je to nije dobro. Znači, to je jedna stvar. Zatim, ono što smo i ovde videli, jako lepo, baš mi drago da je to predstavljeno. Znači, roditelj prvo kaže ne. Hoću, ne znam, evo, mobil, evo, kaže ne. Onda dete navaljuje i roditelj tu popusti. E sad, šta se dešava? Ako roditelj popusti, šta on u stvari je naučio dete? Naučio je dete da samo treba uporno, predogovalo, da zahteva i da će na kraju dobiti. Znači, to je ono prilike ne, ali ako baš toliko navaljuješ, onda da. To je jedna ozbiljna greška.
I to, u stvari, kad pogledate, dete time prosto ispituje neke granice, jel? Traži šta može, šta ne može, jel? I onda imate često ono, da mogu da ostane samo još pola sata, jel? I roditelj kaže, ne može. A ja onda, pa molim te, pa evo, pa svi ostaju, pa ne znam, žurka još traje, i roditelj kaže, pa dobro, ajde, jel? Ili, ne znam, ja smijem da se penjem na neko drvo visoko, ne može, pa zašto, pa ja, pa ispašću kukavice, pa ajde, penjem. Znači, ne može, mora da se prosto postavi tačna granica, da se zna šta može, šta ne može i da se tu prosto ostane dosledno, jel? Znači, bez toga vi izbunjujete dete postaje neurotično i on nekad može, nekad ne može. Zašto nekad može, nekad ne može, to ne može ni ono da shvati. I šta je možda još najčešće i šta je onako dosta štetno, to su takozvane ove dvostruke poruke koje roditelji šalju deci. Znači, oni kažu, nemoj to da diraš, ali kažu nekim onako prosto i šaljivim tonom i držanjem, gde maltene kao da ga izazivaju da to dira. Znači, moja ona verbalna poruka koju kažete ne, to ne može, ne smije da se dira, ne smije u šteke duvati i tako dalje, neke žice. Znači, to mora bude krajnje ozbiljno, ne samo rečeno, nego i držanjem i glasom, znači neverbalno, da se to podrži. Inače, dete dobija prosto dvostruku poruku, duplu poruku. Znači, to može, a u stvari i ne može. Ili, ne znam, dete opet kaže, ja bih ove da, ne znam, ostanem, na žurci do dva ujutru, svi ostaju do dva ujutru, ja kaže, pa ne može, pa ne, u stvari, pa ne dati, neće ti dati tata se ljuti, ja prebacuje majka, ne znam, na oca ili koji već obrnuto. Tu opet dete osjeća to popuštanje i da u stvari se maltene izvinjava, jel? I naravno to se onda koristi. I naravno, preći još nešto je važno. Ako roditelj kaže detetu da mora da se poštuje dogovor, onda zbilja nije dovoljno samo to da kaže. Nego mora i da pokaže da on sam poštuje dogovor. Jer šta vredi, znam da mnogi roditelji tu skloni da detetu jedno pričaju, a da dete vidi da oni rade nešto drugo. Da kaže, ne smeš ovi da lažeš, to nije dobro ono. A onda dete vidi kako pred njim obmanjuje nekoga, da li komšiju, rođaka, i priča mu nešto što nije istina. To također ne bi smelo da bude. Znači, evo da otprilike ovo privodimo kraju, jer volio bih stvarno da popričam i sa vama, jer verujem da svi imate i svoje iskustva i svoje neke dileme, pa da čujemo i te dileme i svoje iskustva kako vi to rešavate. Jer, kažem, ovo su stvari koje se zapravo dešavaju svima nama. Znači, pre svega, potrebno je da se detetu zaista za ono što je za dete nepovoljno, štetno, što nije u njegovom interesu, da se kaže ne i roditelj ne sme toga se plaši. I on u stvari time kaže da onim svojim najvažnijim stavovima, vrednostima koji je on dužan da prenese deci. Dakle, vaspitanje jeste prenošenje onoga što je najbolje u jednom kulturi, ono što je ispitano, provereno, valjano, da prenese te vrednosti, da usadi prosto u dete te vrednosti. E sad, naravno, ja sam možda i suviše sad govorio o tome da treba da kaže ne, ali moj uvijek da vodi račun, zbilja, da to ne bude da povedi dete. Znači, ne sme da
to ne bude neka vrsta nasilja. U smislu, ne, zato što, eto, ja neću. To je moj čas, ja neću i šta mi može, tako da mi neću. I time pokazujem da sam jači od njega, da sam, ja ne znam, ovaj. Ne bi smjelo da bude to, nego zaista jedno odbiljno ne, ali da bi to ne moglo da djeluje, naravno to podrazumeva da imate, to je stvarno najvažnije, da imate jedan veoma dobar, čvrst, dubok odnos sa detetom, da imate jedno uzajamno razumevanje, poštovanje i da dete onda zna da vi to ne radite iz nekog hira. Čak možda neće ni razumeti, jer dete ne može sve da razume, zavisi od uzrasta, ali ako ima poverenja, shvatit će da je to u najboljem njegovom interesu, koji možda baš ne razume, ali će kasnije to shvatiti. Zato jeste bitno da ima to poverenje. I još nešto, pravite, nije dobro ni to da se nekada, pogotovo kad je malo dete, da mu vi sada, ne znam, naširoko i na dugačko objašnjavate, ne znam, nemoj sada da lupaš, ako je to dete za dve godine, po tastaturi kompjutera, znaš, to je jedna stvar koja je skupa, ti možeš nešto da mi upropastiš, pa ne znam, pa ti ne razumeš ovo i tako dalje, to nije za igru, ništa mu to ne znači. Tu je daleko bolje, jednostavnije, reći, ne, to se ne dira. I ne znam, ko što malo dete voli, kad je tu s vama, jel, ulici duzme skine naučar da baci. Ali vi morate da mu kažete, ne, to ne, ozbiljnim glasom, bez tih nekih, ne znam, silnih objašnjenja. I još nešto, ono što sam možda spomenuo na početku, da evo to naglasim, dakle, roditelj ne može detetu da bude drug, ne može da mu bude prijatelj, on je roditelj. Roditelj ima svoju krajnje odgovornu funkciju, ozbiljnu funkciju, da odgaja dete i zato mora da se trudi da dete vaspitava. Naravno, jednog dana oni će biti apsolutno ravnopravni, ali dogode dete ne poraste i to je ono što misli da je bitno se shvati, ne postoji tu sada, da kažem, neka potpuna suprotnost između onoga da, ne znam, detetu zabranjujete ili da detetu puštate sve. Ne, vi mu zabranjujete i u skladu sa uzrastom i vi ga učite da postepeno dođete do toga da zaista možete da neke stvari rešavate potpuno ravnopravno i dijalogom. Ali dogod dete ne sazi, dogod nije u stanju i zbog svoje nerazvijenosti i kognitivne, emocionalne, socijalne itd. da bude ravnopravan partner, zaista je bekstvo od svoje funkcije da se vi pravite da ste vi na istom nivou. Dobro, hvala. A jeste, vidite, mada i to se možda malo uprošljava, pa se kaže da po Freudu je dete formirano, to je čovjek je formiran, već je to do 4-5. Godine. Ono što je tačno, to je da neki temelji su postavljeni. Naravno da se dete i kasnije razvija i da ima, nastaju novi problemi i tako dalje. I još nešto. Tačno je da zapravo što dete više raste, da prosto neki način kao da se stvrdnjava. Znači, ne možete tako lako da menjate ko što možete ranije. A ono što je, da kažem, dobra vest, to je da se mi ipak razvijamo čitav život. Danas sve više dominiraju te teorije koje dosta ubedljivo pokazuju da čovjek može da se menja, da čak na neki način se razvija i posle 40. godine. Dok je, recimo, spomenem samo Jungovu teoriju ili, ne znam, teoriju
Eriksona koji govori o tim fazama razvoja identiteta. Dakle, nije nemoguće, ali treba uzeti ozbiljno i ovo da je mnogo teže kasnije menjati. Dakle, tako treba shvatiti da je mnogo bolje da se ranije menja dok se može. Jel? Kasnije sve to ide teže, ali tačno je i to da pogledate, opet to važi za grupu. Jel? Kad vi pogledate jednu grupu dece, naprijed pratite ono što zove longitudinalno istraživanje, pratite to ne znam 15, 20 ili 30 godina, vi zaista vidite da mnoge dimenzije ličnosti ostaju manje više na istom nivou. Šta to znači? Da recimo inteligencija naravno će se razvijati, ali će ostati na onom otprilike nivou koji je bilo i ne znam 5-6 godina. Temperament deteta, da li će biti impulsivnije, da li će biti aktivnije, pasivnije, koliko će da, kakve će kvalitet emocija, također pokazuje da i to je, ostaje manje više isto. Tako da šta da vam kažem, može se sigurno menjati, ali, evo da kažemo tako, najkraćem, mnogo je bolje, što je logično, ako su zdravi ljudi i ako ima što manje grešaka. Ali još nešto, ne treba živjeti u zabludi i misliti da roditelj može bez greške da vas pita. To je nemoguće. I treba tu osloboditi roditelja te krivice da ne znam, ako je sad nešto pogrešio, da je to sad fatalno i da će to sad dete da upropasti. Nisu deca baš tako neotporna. Na kraju kraja još nešto, bitan je, vrlo je bitan taj utjecaj roditelja, ali nije jedini. Ja? Na kraju kraja dete, čim postane deo neke grupe, a to je već ne znam, vrtiću, ja? Pa da ne pričam škola, kasnije sve mu je bitnija grupa vršnjaka, a sve manje roditelji. A onda da ne pričamo, kasnije utiče i mediji, utiče uopšte šira društvena zajednica, tako da, kažem, nema smisla ni opterećivati roditelje, da kažem, krivicom, da su, eto, ako su negde nešto pogrešili, da je to sada uzrok toga što negde dete se ne ponaša kako treba. I otprilike je to ono što mislim da je. Pitanje? Izvolite. Kako? Moderne tekovine, izlazi u 12.1, kako ti nećemo objasniti da to ipak je nešto što nije po pravilu, ali kako svojeg deteta zadržati, odnosno da ne izdvajati iz grupe to i kompjuter, non stop su na ispred ekrana i sad ako kažeš svom detetu ne može, dođeš tamo, vidiš da su svi njegovi drugari na. Dobro, to su suštini. Kako s tim izaći na kraju? Vidite, ovo prvo pitanje uopšte nije lako rešiti, zaista. Zato što, vidite, kad gledamo danas te izlaske dece, stvarno, ono, kad smo se mi nekad vraćali kuće, oni danas izlaze. I sad, to nekako ljudi ovako vezuju za zapad i kažu to dolazi sa zapadom. Ljudi, to nije tačno. Ko god je putao malo, može da se zgrani. Kad vidi da ne znam u Beču ili ne znam Londonu ili u bilo kom gradu, u Berlinu, gde hoćete, vi ne, posle 10-11 sata, vi čak ne možete nađete, znate koliko vam treba da nađete neku kafanu, sednete recimo, ako ste kasno doputu. Prosto ti gradovi na neki način spavaju od 12 sati, nemate tu živost. Moguće je zato toliko i dolaze kod nas, pogotovo u Beogradu, pošto imate taj noćni život, ne znam, spavovi i kafići. Tako da nije to došlo sa zapada. Kako se to ovdje ustavilo, ja zbilja ne znam, ali to zaista stvara ozbiljan problem, jer vi ste u pravu,
Najlakše je naravno samo kazati njemu da ideš i gotovo. Ali onda dete možeš u zavlaziju. Time dete stvarno može da doživi nešto što je u toj, na tom uzrastu, to su obično oni tinejdžeri, a na tom uzrastu nema gore stvari nego kad vas bojkotuju, kad ste vi potpuno izolovani. Tako da, ne znam, tu bi stvarno moralo da se prosto povede malo računa. To je jedno, znate šta, to je jedno pitanje koje već izlazi izvan domena, mislim, rešenje tog pitanja, izlazi izvan domena psihologije. Tu se ne može, ja mogu da kažem šta god hoću o tome, ali to bi moralo sistemski da se reši u društvu. Kao što su pokušali da rešim, ja ne znam, da ne mogu da se toči alkohol, ne znam, posle, ispod 18 godina, pa se opet tu nalaze neke krivine i tako izbjegavaju. A sad vidite, otvorili ste ovo drugo pitanje sa kompjuterima, koje je opet jedno ogromno pitanje. To bi bilo ono, ne za jedno predavanje. To bi moralo sagledati zbilja sa svih strana, zaista sa svih strana. Pre svega, kompjuter i uopšte ove moderne tehnologije, uključujući, ne znam, tablete, mobilne i sve ostalo, to je nešto što je neminovnost. Znači, mi možemo šta god hoćemo o tome da mislimo, da pričamo, to je prosto činjenica. To je realnost, jel? E sad, kao i svaka novina, kao svaki tehnički proizvod, pa i uopšte čak svaki kulturni proizvod, sve može da se upotrebi i zloupotrebi. I ja mislim da je tu problem. Dakle, deca ne vidi ništa loše, naravno, u tome da deca i na ne znam, uzrastu, prilike i mogu i sa 5-6 godina i da koriste tablet na neki svoj način. Ovi odrasli, ja sve živo, ja mi društvene mreže i tako dalje. Ali šta je sada tu bitno? Tu mislim da je opet bitno neka vrsta selekcije i neka vrsta kontrola. I opet se tu sad vraćamo na temu, jel? Znači, ljudi se jako plaše zabrana i čim ne neko kaže zabrana, odmah se štrecnu kao aha, cenzura to. Ali čekajte, po meni sasvim je logično da se neke stvari zabranjuju. Znači, zašto postoji ona sanitarna inspekcija, jel? Pa uđe u samoposlugu, u meso i kaže ovo meso, jel, nije za ljudsku upotrebu, izbacuje se, jel? Da li će iko pravi pitanje? Pa neće, jel? A s druge strane, vi možete na internetu nađete svašta, ali ne samo tamo, možete i na televizijama. Što je najbolje, to su televizije sa nacionalnom frekvencijom, znači što je nacionalno dobro. Vi gledate najgnusnije, najgroznije stvari, a nemate instrument da to zabranite. A opet kažem, to sad izlazimo izvan okvira psihologije, psihološki je bilo vrlo jasno da takve emisije koje su poput tog otrovnog mesa, ovo je otrov za duh, jel? To bi trebalo eliminisati apsolutno, ne samo za decu, za odrasle, ne znam šta dobro donose, jel? Vi se sećate sigurno onih emisija, ne znam, te trenutak istine ili ne znam sad ovih parova i tako dalje. To je prosto nešto što je nedopustivo. Vi decu učite da budu primitivna, da budu sebična, da budu gramziva, da ne znam, da nauče da vire kroz ključanicu, to ništa od toga apsolutno ne bi smelo. Ali da se vratio mi sad na ovo, znači šta je tu problem? Problem je kako deci objasniti da ove mreže, društvene mreže, koliko god da donosi i dobra. Jer, pavite, vi sad morate strahovito brzo se obavestiti o mnogim stvarima, jel? Evo, sad sam pričao, jel, kako možete za čas sa decom da se dogovorite ovo i zašto, to što imate, ne znam, Facebook ili. Ali, da isto tako, to može da se zloupotrebi i da deca nauče da to, kao što može da izbilja povezuje i za neke vrlo korisne akcije, da isto tako preko Facebooka možete da
ogovarate, da nekog bojkotujete i da dovede do užasne posledice. Znači, to je isto jedan vid nasilja. Nasilje nije samo to, jel, kao što obično mislimo kad se potukuje, isto klevetanje, ogovaranje, sve je to ozbiljno nasilje koje, nažalost, evo ima takvih primjera, može dovesti čak do samoubistva. Jer nema ništa gore, kaže za vršnjaka, nego kad je potpuno odstranjen, izolovan iz svoje grupe i kada se o njemu ne zna sve najgore priča, šta se, kako to da se od toga oslobodi. Naravno, nije ni nama starijima to prijatno, ali mi ipak lakše možemo to da podnesemo. Prosto mladi ljudi, deca ili onom uzrastu, niti su deca, niti su još odrasli, to stvara ozbiljne rane na duši, zaista. I to ne smije se posebno. Znači, ja mislim da je stvar u tome, to je još uvek na neki način novina i mi nismo naučili kako da se zaštitimo, odnosno kako da zaštitimo našu decu. Mi smo naučili da zaštitimo decu kad prelaze u ulicu od automobila. Ja vrlo da isti problem bio kad se pojavljaju na ulicama. Šta će nam sad automobili, evo, oni samo mogu da ugrožavaju. Ali to niste mogli da sprečite. I dobro je što nije mogu da sprečite. Ali mora da se izađe na tim i kako da se deca zbilja zaštite. Ja verujem da svi roditelji razmišljaju o tim stvarima, a jednostavno da svi drugi. Da. Pa jeste, pravite, tu, eto, pa to je novo i za policiju, znate. Imate to odeljenje koje se bavi tim elektronskim kriminalom, ali sve to u povoju, tako da uvijek je to ono ko je brže, da li koji smišljaju razne gadosti i nasilje ili oni koji se boje da sve to eliminišu. Još pitanje? Ja imam jedno pitanje. Mislite vi lično, šta mislite o ovom modernom načinu kažnjavanja tipa oduzimanja mobilnih telefona i isključivanje interneta kao oblik kazne? Ja s tim ne mogu da se složim, a vrlo je delotvorno je vjerojatno. Ovo je da vam kažem. To, pre svega, treba stvarno malo i uči u psihologiju te deci. Ja? Nama može da se čini da to i nije neka naročita kazna. Vi mu isključite internet i kaže, treba sad neće moći više da tu ideš da surfuješ, nego uzmi knjigu pa kući i tako dalje. Ali bojim se da internet ima znači mnogo, mnogo više nego što mi obično mislimo da su to samo neke informacije o ono. Njima je to prosto na neki način život, neki kontakt. Ja mogu da se složim sa ljudima koji kažu i to zbilja jeste neki svet koji je virtualan, koji nije stvaran. Ali s druge strane, oni imaju neke kontakte koji prosto psihološki osjećaju kao vrlo bitne. Tako da bojim se da nekada ta kazna može da bude za njih previše strana, a da mi ne shvatimo koliko je strana, eto to. Pa šta onda, ako smo rekli ne, i onda s njih ispoštovao, šta onda dalje? Kako? Ako smo detetu rekli ne, i on nije ispoštovao vaše ne, a nećete primeniti kaznu tako što ćete možda uzeti mobilni telefon ili internet, šta onda? Pa evo, ja pokušavam da to objasnim, znači, nije jednostavno, to ne mislim. Znači, pre svega, roditelj mora dobro da razmisli kad nešto zabranjuje. Znači, da ne kaže ovako ne, kao što sad ovako kaže da. Nego, da dobro razmisli, a i pre nego što kaže ne, da razmisli da li može da ostane tu dosledan na toj poziciji. A onda, ako je već to rekao, onda zaista bi morao dosta. Znači, prijatelj, roditelj time preuzima odgovornost, da i da poznaje svoje dete i tako dalje, i onda mora da to do kraja ispoštuje kako je rečeno. Ako je rekao, oduzem ti, ne znam, mobilni na
jedan dan i duži taj dan, dva dana, znači, jel? Nema tu nazad, jel? Ali opet kažem, treba dobro da razmislim. Kakve će to imati posledice za bilo koju kartu. Tako da, još nešto da neko pogrešno ne shvati. Ja uopšte nisam neko ko se zalaže za kažnjavanje. Ja samo pričam o tome da je potrebno da se kaže ne. Nekada čak i ne mora to da bude kakva kazna. Nije to uvek, nije to neko suđenje, jel? Pa sad imate presudu i sankcije, jel? Nego, mnogo je bolje, naravno, mnogo je bolje ako vi možete bez kazne, ako možete, ali to ipak zahteva neki malo viši uzrast, jel? I neko veće razumevanje. Ako možete da objasnite, druga stvar, vi možete mnogo da postignete nagrađivanje. I to opet ne mislim ono nagrađivanje kupovina, jel? Ti ćeš ovo, ja sad evo ti pare, idi kupi. Ne, pazite, nagrada je i da ga pohvali. Da mu kažete, eto, kako si pametan, kako si pametan, ovo si lepo napio, ovo je dobro i tako dalje. To dete tu isto i te kako znači, jel? Znači, mnogo je bolja i efikasnije nagrada, jer vi nagradom dete usmeravate tamo gde mislite da bi dete trebalo da ide. Vi ga navodite, a kažnjavanje, vi ništa novo ne stvarate, nego samo zabranjujete ono što je pogrešno. Još nešto, pazite, ako vi kažnjavate, pogotovo strogo kažnjavate, to samo izaziva kod deteta osjećanje besa, ljutnje, ozlojeđenosti, čak može da vam to pamti, da gleda kad će to da vrati. Još nešto je problem tu kod kazne, da dete u stvari shvata da ne sme to da radi. Ne da to ne treba da radi što je loše, nego da ne treba da ga uhvatite kako to radi. Znači, kad god i u situaciji da može da uradi to što nije dobro noću raditi, bez ikakve rezervirane. Zato kažem, kazna iz mnogo razloga se pokazuje da nije mnogo efikasna, ali greše oni koji kažu da treba potpuno da se izbaci kazna iz prostog razloga što nekad ste prisiljeni. I kazna je, po meni, to je u najkraćem, prosto nužno zlo. Isprobali ste, odnosno znate, probate ovako, ako ne može, kazna ostaje kao poslednje sredstvo. Ili nekad kao hitno sredstvo. Ako vi vidite da dete gure, evo ne znam, ovaj u šteke, vi ste ga sigurno uhvatiti policiju, mislim, nema šta, pa ma šta vi mislili ovako, načelno tome, nema tu. Znači, cilj je u stvari bez kazne i bez nekakve preterane nagrade doći dotle da možemo sa detetom komunicirati i dogovarati, a kazna dođe onda ili nagrada tek kad neke stvari ne možemo, kad probijemo tu granicu koju smo već, taj odnos koji smo napravili. Vi u stvari vaspitavate dete zaista od rođenja, jel? Dok ošte dete ne spata, to je snemate verbalnu komunikaciju. I to majke dobro znaju, jel? Znači, dovoljno je da se vi namrštite, onda se i dete mršti, jel? Imate prosto ono kao gledalo, jel? I dete na svoj neki način shvata da to nije dobro. Kad se vi nasmejete, dete vam uzvraća osmeh. To isto je jedna nagrada, da se razumemo. Tako da i zaista i za roditelja nema veće i lepše nagrade dok je dete tako malo, jel, taj uzrast, ne znam, do godinu i po dana, ta komunikacija je čisto nevjerojatna. Ali vi uživate u tom, pogledu, osmehu deteta, a dete isto tako voli, uživa gledajući vaše lice, vaš osmeh.
Još pitanje? Osredno vezano za temu, vidim sve češće da je sve mlađe deca počinu da se koriste telefonima, računarima. Gde je ta granica? Gde je bila neka dozvoljena granica? To je za najmlađe da se... Da. Pa jeste, da vam kažem, ovaj, ja ne znam da li niko smeo da sasvim pouzdano povuče tu ovaj, granicu, jer ona se prosto spušta, jel? Ovaj, u početku sigurno, sećate se oni mobilni telefoni, ova deca i ne znaju, bile su ko ciglice, jel? Ono, teško, veliko, ovaj, da ne pričamo o računari, računari su bili kao orman, jel? Ovaj, to je, tada niko nije ni pomišljao da će dete i da priđe tome, jel, niti bi mogao. Tako da, ta granica se spušta i još nešto, kao i za mnoge druge stvari, vi u stvari nekako možete da kažete opet samo za većinu, ali uvek imate tu decu koja su nekako ispred i tako da nisam sigurno da čak treba baš strogo određivati granicu. Kao što imate u ostalom odavno, imate decu koja počinu čitaju sa 4 godine, jel? Retko, ali imate ih, jel? Da li ćete da ih zabranjujete? Pa neće. U velikom procentu, evo uzet ću baš taj primer kola ste deca u muzičku školu. Davanje deteta u muzičku školu je negde želja roditelja. Jako mali procenat je Stefana Milenkovića i Nemanja Radulovića među decom. Šta kad dete dođe do 4. ili 5. godine klavira i onda, eto, ne želi više, ne zato što je ušlo neke godine kada bi više da ide sa društvom napolje, da li ga treba naterati da to završi do kraja, prosto da nauči da ono što se počne mora da se konča, ili da pustiti ako vidiš da mu to baš ne prija, da odustane. Uzela sam sad primjer muzički, ali u puno situacija to može da se... Pa dobro, jeste u vezi sa temom, to je opet pitanje zabave. Dete je neće, kaže idem i vi kažete ne, ima da se završi. Pa i opet da kažem tu, teško je reći nešto baš onako generalno. Mislim, ja mogu kad ja lično šta mislim da zaista je šteta da ne završi. Prosto da, i... Da, da, to je samo porac kad bi im spustili da napuze, da bi sve u životu mogu da počnu da ne završi. Trebalo bi decu stvarno naučiti da kad nešto počnu da to završe, jel? A opet s druge strane, sad se vraća na ono početno pitanje, a to je da zaista imate decu koje su prosto naterane da dolaze. I to opet nije u redu, jel? Šta ako je dete sad našlo da u stvari evo, mnogo ga više interesuje kompjuterski dizajn nego, ne znam, violina. Ili se ne osjeća dobro u školi. Tako da to jeste jedno pitanje, mada to i te imate u psihologiji. Imate i ovo, da recimo, naravno, podrazumeva se talent. Da ko zna iz kojeg razloga dete ne želi da svira klavir zato što, na primjer, u njegovom društvu to nije baš omiljeno i sad vi malo ga pritisnete, a ima talenta, počne da svira i sad vidite, u početku svira zato što, eto, neće da se odupre vama iz ljubavi prema roditeljima ili ne znam, eto, možda i neka nagrada ili baš šta, ali onda, i to nije, ali nije ni tako retko. Dete počne i shvati, zavoli, vidi da ima smisla da lepo napreduje i kasnije počinje da svira, više uopšte nije bitno to, ne znam, da li će ispuniti vašu želju ili da li će, ne znam, zbog toga biti slavan ili bogat, nego prosto to voli. Tako da imate i toga da nekada, eto, neki mali, da kažem, pritisak, malo ga gurnete, da se isproba, pa ako se nađe, nek nastavi, ako ne, ne vedi. Ja mislim da bi ljudi znali sad koliko je roditeljstvo odgovorno, da uopšte ne bi bilo toliko roditelja. Sada vam kažem, ja sam baš znala dosta teorije vezane za roditeljstvo, kao roditelj sam i trgovala, i cenjivala, i plaćam ispite, i može sve, i sam najde, i kudok, mislim, hvala je sve teorije. I ne samo to, nego pogledajte, vi
ali bukvalno za bilo koji posao morate da imate neko obrazovanje, imate neku diplomu, da položite neki ispit, da pokažete, ne znam, ono, bukvalno bilo šta, da li ste pekar, da li ste, ne znam, policajac, da ne pričam, evo, ako radite u školi i slično, da vam neko da, da vozite motor, auto, vi morate to da položite, a ovo za roditelje stvarno, ovi, nema priče, ko god, jel? Ajde, ne, stavljamo, ovo mi znam da kaže da to svakom da decu, ima i to, i to čujemo kao, da je najkompleksnija životna uloga. Jesi. I da je najteže upoznati svoje dete. I da, bez obzira na uzrast, kad su stara i odrasla i zrela, njihova novonastala situacija zna da izmeni i dete i roditelje. A jednog se mi nismo dotakli ovde. To bi možda bilo za nas interesantno i ovo predloga za buduće dogovaranje sa profesorom oko predavanja. Da se pozabavimo vaspitnim stilovima roditelja. Vi ste govorili sve u drugom licu jednine ili u trećem licu jednine i sve se odnosilo na pojedinačnog slušalca. Deca imaju dva roditelja. I najgore za njih je ako im postoje dva vaspitna stila. Tu padaju i deca i roditelji. I odatle nas ne najveći roditelji. A to nije tako redko. A to nije redko. Evo ja uzgradim prosati većina nas. Prosite, mi se često sa tim slučavamo i to je jedan od najvećih problema. A nije nečuo da imate šta? Ako budete u prilici i budete poznane strane naše opštine, u bilo kojim si kod škola nije se to daje, da se malo pozabavimo u zajedničkom. Nama će to znači. Hvala. Hvala vam, dobra tema. Izvinja se, ranije se javila. Ovo prvo je mnogo lakše. Ja sam se htjela složiti sa vama da treba roditelj da prvo razmisli pre nego što kaže ne i da ne treba da govori ne u bilo kojoj situaciji. Međutim, problem ja lično imam sa tinejdžerom, pošto on vama ne dopušta vreme, kako da ja dobijem na vreme? On meni uhvati u sekundi, da ili ne, pitanje života ili smrti. Ja da se pogrešu odluku i šaljem se dva meseca. Ne znam kako dobiti na vreme. Znate šta, za početak treba da ga da naučite da sačeka. Ozbiljno. Sačeka odgovor. Da krete, ne može tako, ne gori kuće. Pa da, ali on je to znao da sačeka do jednog, 12-13. Godine. Sada je kaos, nemožem čekati. Pitanje života ili smrti. Ne, ali to stvarno mora da nam. Da, pa to mi je najveći problem, meni lično to. Pa vidite, to je veliki problem, upravo te samokontrole. Imate ljude opet i u tom uzrastu, dosta koji, recimo, olako reaguju nasilje. Upravo u tome što ne neće da stanu, da malo razmisle, da izbore, ako ne do 10 do 5, jel? Znači isto je ovo, ukažeš, polako, sačekaj. Hajde, sobo, moram da razmisle. I znate šta, kad ga odbijete nekoliko puta, tako kažete, neću da je odgovorim, tek, recimo, ne znam, za 10 minuta ili... Onda će se naviknuti. Pa znate, oni zahtevaju preko telefona, vi odmah njima da odobrite nešto. Vi ne možete preko telefona da im objasnite. Da, ja bih se okušao, kad je kod kuće u redu, imam vremena za dijalog, raspravu, diskusiju, sve. Pa dobro, gledajte, još nešto, ja ne isključujem da je nekad nešto zbilja hitno. Iako nije, kajte, čekaj, mislim, nije ništa hitno. Ali ja mislim, to su njihove metode i njihovi putevi pronalaženi. Uplati na brzini.